Ja sam ne samo nenormalan čovjek, nego čovjek koji mrzi svoj narod. Imam noćnu moru zbog 5 miliona. Tu želim da urušim demokratiju. To može samo nenormalan čovjek iz likova za urad. Pritisku ulice ću da podlegnem. Uništavam svoju zemlju. Da li vam se ja sviđam ili ne sviđam, ne sviđam se nikome. Mislim da je ovo zaista zadnja šansa. Znači, ovog trenutka se više ne smije odustati od te borbe za civilizovanje ovog društva protiv ove otimačine koja nam se događa. Mi u ovoj zemlji više nemamo izbora. Mi jedino možemo, ukoliko ovi protesti ne uspeju, ukoliko se nešto, ne daj Bože, desi da se oni zaustave, možemo samo u kolonu sa Siricima i Afganistancima i svi napolje da. Ukolo ne postoji više šanse za nikakav opstanak, a opstanak može da se desi samo promenom kompletnog sistema. Došlo je do toga da jednostavno to mora da se uradi. Ako se ne uradi, mi smo jednostavno gotovi. Imam noćnu moru zbog 5 miliona. Tu želim da urušim demokratiju. To može samo nenormalan čovjek iz likova za urad. Diktatorska vlast protiv ljudi. Uništavam svoju zemlju. I to moraju da znaju ljudi u Srbiji i svi ljudi u svetu. Imamo bar 200. Oni koji će po ceo dan da sede i da imaju po 20 ili 200 lažnih profila i da bljuju vatru pod opozicionim liderima. Imam noćnu moru zbog 5 miliona. Tu želim da urušim demokratiju. To može samo nenormalan čovjek iz likova za urad. Pritisku ulice ću da podlegnem. Šta od ovog nije tačno, kažite mi?